Voditeljka Sanja Marinković u posljednje vreme veoma je aktivna na društvenim mrežama, a za to je zaslužna samo jedna osoba. Ne, ali ja sam u posljednje vreme zavolila društvene mreže, između ostalog zato što moja prijateljica koja živi u Dubaju se preselila u Beograd, koja je zaista veliki stručnjak za društvene mreže i završila je tu vrstu edukacije u Dubaju, tako da ja uz nju sad stvarno uživam. Možda ste primetili da moj Instagram izgleda malo drugačije i da sam aktivnija, ali znate šta, pevačima je lako da komuniciraju sa svojom publikom zato što idu na nastupe, glumcima isto tako, a ja nikad ne vidim moju publiku, ja vidim samo ovaj crni vizir. Tako da na neki način je Instagram i društvene mreže su dobar način komunikacije mene sa mojom publikom. Sanja je često na meti kritika da svoje goste i tekako spusti i isproziva, dok Marinkovićka tvrdi da je to ipak drugačije. Da ja nikog ne spuštam, ja samo radim svoj posao, često iz svog prvog lica, često iz ugla publike. Veliki broj pitanja o kojima sada pričaš su komentari publike na račun ličnosti koje privlače pažnje. Tako da ja mislim da je to negde i društvena odgovornost moje strane da bude malo i glas moje publike i da zaista pitam u ime svih neke stvari. Ne mogu da kažem da je to samo lično moj stav, zato što ja stvarno ne radim emotivno svoju emisiju, ja radim samo svoj posao kao i svi vi. Vi svi ne cenite, ne volite i ne podržavate mnogi ličnosti sa kojima razgovarate, isto tako i ja, ali svako ima pravo na svoje parče sreće, na svoje parče uspeha, na svoje parče slobode, priznanja, pa ko se kako snađe. Tako da ne bih se složila s tobom da ikoga spuštam, ja samo lepo radim svoj posao. Emisija sa Stanijom Dobrojević i Ivom Grgurić i te kako je podigla veliku pršinu. Nego Sanja, reci ti nama, da li su se starlete naljutile nakon snimanja? Ja njih s jedne strane vrlo poštujem i cenim kao vredne devojke. One su našle način na koji će da prave svoju sreću i svoj uspeh i svaka im čast na tome. Vrlo rado su uvek bile moje gošće, bit će naravno i dalje. To je samo neki način da o nekima stvarima malo raspravljamo na drugačiji način i mislim da je to bilo izuzetno dobro i za njih, a i za publiku.